Kao što smo rekli, znači nismo odustajali, sigurno da nećemo da odustajemo, jer hiljadu puta smo ove sezone bili u nekoj teškoj situaciji, što na jednoj utakmici, što ne znam, tokom sezone, pa smo se vraćali, tako da sigurno da eto, pokazujemo taj karakter i nastavit ćemo da se borimo sad, igramo pred našim navijačima, pa da vidimo. Pa dobro, malo, ali oni opet imaju tu meč loptu, a mi opet moramo da igramo da se izjednačimo, tako da sigurno da ništa nije gotovo, ima još da se igra, ali sigurno da je malčice lakše zato što igramo pred domaćim publikom. Pa nisam gledao, ali to je jako bitno, jer ovo je duga serija, znate, puno utakmica na svaka 2-3 dana i bitno je da svi budu razigrani, da svako daje te neke poene iz utakmice u utakmicu kako koga krene, to je jako bitno. Pa ništa, teško je njima, teško je nama, tu nema više alibi, nema izgovora, znači ovo je kraj, sad se ide preko granice, znači preko granice idemo do kraja. Pa jeste, i posle nisam mogao da se razigram, na svaka 2-3 minuta uđeš, izađeš i onda nisam baš mogao, ali najbitnije je da smo mi dobili, znači presrećan sam zbog toga. Ja ću biti zadovoljan da dobijemo do kraja, da ja ovako bude, što se mene tiče, najiskreniji.